purtroppo il popolo rosa potrà male non passata. Che se ti metti un po' un bravo, io per questa, giovane, che se sono visto più di onde, guarda questo tempo, quando Nico, ne voli, ne može da me voli. Ja sam stari prdolja, lepo je rekao, pusti vas ja. Ne, zašto da se samo učiš u Potoriću? Ti mi dališ ulogu, oni me nisu ni poli. Ne treba mi sreće poli. Mi treba muž. Uroki se reći. Repriza predstava Radnička hronika i Kokoška u petak i subotu od 20 časova na sceni Gradskog pozorišta. A beležimo u našem programu i novo uspeh i priznanje za glumce Gradskog pozorišta Kulturnog centra u Palanci. Naime, novogodišnjem MAPS-u, majskim amaterskim pozorišnim svečanostima, priznanje dobio palanački glumac Slađan Stanić. O ovom uspehu i o najavljenim predstavama u jutarnjem programu razgovaramo sa upravnikom Gradskog pozorišta, Pavle Jozić u studiju. Pavle, evo, lepe vesti stižu iz Kulturnog centra, a nekako za kraj pozorišne sezone i dve reprize predstava koje su imale itekako uspeha i u Palanci i sa strane. Tako je. Meni je pre svega žao što Slađan je u prilici da bude s nama u studiju, razgovor su njegove obaveze, poslovne prirode, čovjek prosto radi i nije u mogućnosti da napusti radno mesto da bi se pojavio ovde. Preneću njegovu zahvalnost što se i o ovoj lepoj stvari koja nam se svima dogodila, ovaj priču u vašem programu, naravno naša je obaveza da i u buduće beležimo takve i slične uspehe, pa da bude više povoda i da se češće viđemo. Evo da malo kažemo o njegovoj nagradi koja je stigla sa ovogodišnjeg MAPS-a. Festival u Plažanu je festival koji se događa i dešava svima nama već više od dve decenije. Činjenica jeste da Palanačko pozorište skoro svake godine odlazi naših prijatelja tamo i da postižemo, beležimo uspehe. Ove godine smo tamo naše prijatelje posetili predstavom Kokoška na obostrano zadovoljstvo i u stvari na najveće zadovoljstvo publike i žirija naravno, a potom usledili nagrada za Slađana, koji je on onako po svojoj prirodi, a Palančani ga vrlo dobro znaju i kao glumce i kao službenika, je tako primio sa jednom dozom stida, stidljivosti, ne stida, stidljivosti, pa ni ne voli nešto mnogo o tome da govori, ali tu sam zato ja i svi drugi naši saradnici koji se time poprilično diče. Dakle, najbolja muška epizodna uloga tako je. Je bila za predstavu Kokoška i Slađan Stanić. E sad, nekako, kao što sam i rekla, za kraj pozorišne sezone Gradsko pozorište u Palanci palanačkoj publici poklanja dve predstave, dakle, eto, bit će u mogućnosti da u petak i subotu pogledaju reprize predstave Radnička hronika i Kokoška, pa eto, još jednom da popričamo o predstavama koje su imale uspeha. Moram da napomenem da je povod da obe predstave našeg pozorišta odigramo pred palanačkom publikom najpre to što nam u posetu dolazi selektor Republičkog festivala u Kuli, koji ima zapravo zadatak, posao da pogleda obe predstave koje smo prijavili i da među njima i još tri predstave u konkurenciji drugih opština i gradova odabere jednu za učešće na Republičkom festivalu amaterskih pozorišta Srbije u Kuli. To je jedan od onih festivala koji negde postavlja granicu kada je naša država u pitanju i svako ko učestvuje na njemu ima lepu i zanimljivu priliku pre svega da boravi i da igra pred njihovom publikom, a potom i da se kvalifikuje i dobije, kako to nekako biva, nagrade i priznanje. Dakle, selektor gospodin Trifunović dolazi u Smederevsku Palanku, u petak će pogledati predstavu Radnička hronika, u subotu će imati prilike da pogleda predstavu Kokoška, obe igraju od 20 časova, ulaznice su 150 dinara, a pozorište ovog puta, baš za sam kraj sezone, a i zbog želje da
imamo što veću posetu, to nije tajna. Rešili smo dakle da za kupljenu jednu ulaznicu pozorište pokloni ulaznicu i za drugu predstavu. Baš u petak, dakle prvog dana boravka selektora u našem gradu, najmlađi ansambl našeg pozorišta putuje u Trstenik na festival sa predstavom Uspavana lepotica, tako da smo i tog dana onako bez zadrške i bez nekog odmora, a sve u cilju i sa velikom željom da se što bolje plasiramo i da se za palanačko pozorište sva tri palanačka, odnosno četiri palanačka ansambla što više čuje. Pa evo, možda na kraju ove sezone da se osvrnemo na sezonu za nama. Ste vi zadovoljni onim što je postignuto u prethodnom periodu i kad su i dečji ansambli i ajde kažemo lutkarska scena i omladinska i velika scena? Bilo je uspeha? Ste zadovoljni? Bilo je mnogo uspeha, malo je reći da sam zadovoljan. Voleo bih kudikamo da je bilo tu više sredstava, da smo mogli nešto više da uradimo recimo na, ne znam, fasadi, na tako nekim spoljnim stvarima i sporednim stvarima kada je pozorište u pitanju. Iznutra ono funkcioniše, iznutra ono beleži uspehe, iznutra je ono, evo, kao što je i ove godine to slučaj, prosto nije bila praksa da pozorište pred selektorom igra recimo dve predstave za Kulu ove godine. To ne može se reći da nije uspeh. Osnovan je novi ansambl, više se odlazi na festivale. U planu je tek da se radi, ovo je tek početak. To što mi nećemo igrati pred publikom ne znači da nećemo pripremati nove projekte, da se nećemo spremati za novi festival od ministarstva, za nove festivale, pardon. Od ministarstva smo dobili 200.000 dinara za kao sufinansiranje projekta festivala Vragoste pozorištari. Ideja je da, kao što sam već jednom i napomenuo u vašem programu, pokrenemo u novembru mesecu i dramski memorijal gospodinu Milanu Đurđeviću, Đurđu, u čast. Tako da ima ideja, ima se volje i elana da se radi, pa će uz rezultate doći i još veća potreba za pozorištem, još veća potreba za kulturnim dešavanjima, a to sve u meni i u mojim saradnicima budi onako jedan konglomerat lepih osjećanja koji nas prosto održava u radu. Da li će ove dve predstave možda biti nešto poslednje što će se dešavati kada je u pitanju ustanova Kulturni centar, tačnije Gradsko pozorište, ili početak juna donosi još nešto za kraj? Za sam početak juna dolaze nam gosti iz Smedereva, obnavljamo saradnju i sa Smederevom. To je još jedan u nizu naših pokušaja, dakle, da obnovimo saradnju sa svim onim pozorištima, pozorišnim trupama koje dugo nisu bile kod nas, tako da za sam kraj pozorišne sezone, početkom juna, u gostima nam je pozorište iz Smedereva, a onda ćemo, bar što se palanačke publike tiče, otići na jednu kraću pauzu sve do negde septembra meseca, kada ponovo počinje pozorišna sezona i kada ćemo se, nadam se, opet viđati. Svakako neće biti predstava na sceni Gradskog pozorišta, tako, ali će biti proba, pretpostavljam, rada na novim projektima, najavili da, ste. Me, pa već 28. počinjemo sa radom na dečoj predstavi. Trebalo bi tu da paralelno teku pripreme i za jednu monodramu. Biće prilike da se negde već početkom avgusta, ako se ne varam, prema planu, a možda i grešim, nadam se da ne grešim, okupimo u vezi sa radom na novoj seniorskoj predstavi. Tokom leta, ako nas vreme posluži, osim gostovanja sa predstavom lutkarskog ansambla, trebalo bi promisliti šta je to što bi trebalo da bude novi projekat lutkarskog ansambla, tako da jedno radno leto nas tako neće zaobići, a sve u cilju, kako sam i napomenuo, da se napravi veća potreba za pozorište. Petak, subota, 20 časova, Radnička hronika i Kokoška. Pa, Palančani, dođite da podržite. Tako je, pre svega zbog podrške i pre svega zbog glumaca. Hvala najljepše gostovanje u jutarnjem programu. Hvala. Pavle Jozić, upravnik Gradskog pozorišta, bio je gost jutarnjeg programa.